a ove godine je već imala hit Noć me kida, ali evo još jedne pesme kojom nas je obradovala kao mali praznični poklon. Premijera spota Telepatija je bila pre sat vremena, a izvođač ove pesme došla je kod nas da se pohvali. Ana Bebić je gošća 150 minuta. Dobrodošla. Još bolje te našla. Hvala na pozivu. Naravno i pozdrav svim gledalcima. Premijerno je pušten spot pre sat vremena. Da, pre sat vremena da ekskluzivno kod vas. Eto i kod nas. Divno. Da. E sad, ovo je prva tvoja saradnja s Anđelinom. Jeste prva moja suradnja sa njom. Mi se već poznajemo neki period iza nas i stvarno smo uvijek imali neki dobar odnos, ali sad je to tako nekako se lipo posložilo u ovoj suradnji. Baš bi od srca joj zahvala na tom, jer mi u pjesmu već ovo planiramo, ima malo više od pola godine da je ona u planu i o programu. Sad je samo bilo pitanje kada da izbacimo. Mislim da je ovo baš nekako se uspostavilo kao neki najljepši poklon novogodišnji za moj publiku. Pa da, i sad ti rekla da se vi poznate već neko vreme i da se na neki način družite, jer moje pitanje je bilo kako ti je u stvari delovalo sve to da ti ona na neki način bude mentor, obzirom da je mlađa. Da, pa super mi je. Mislim, ja sam iskreno počela sam više da se sada ugledam u mlađu, neke mlađe moje kolege, jer one nekako, točno nekako idu sa vremenom. Imam osjećaj da sam ja nekako se stagnirala tu. Nekako kako sam kod kuće dosta i sa djecom i slično, onda malo prosto i ne pratite sve to šta se događa. Jeste, ali dobro, ima tu i nekih predrasuda u smislu ako je stariji tekstopisac da će ona pisati kao bolju pesmu, a u stvari to apsolutno nema veze. Mislim da to više nema prosto veze. Mladi umjetnici, kreativnost. Da, baš to, kreativnost ne bi trebala da poznaje godine. Mislim da su danas klinci, mislim bez veze mi da ih zovem klinci, ali mlađa generacija je stvarno odlična. Mi imamo priliku da vidimo to i preko Instagrama, preko YouTube-a, preko TikToka. Stvarno su genijalni, koliko su kreativni. Anđelina je neprepoznatljiva po dobrim pesmama, ali eto malo ko zna da ona piše i pesme. Da, ja sam iskreno oduševljena. Ona je stvarno piše i tekst i muziku i jako je kreativna. Između ostalog nije samo tebi pisala pesmu, ja ću reći i za Igora Simića, Lenu Kovačević i Eminu. Da, a pritom i ona i dosta surađivala sa raznim drugim. Mislim da sad treba i... Ajde da neću ja da pričam. Da, to ćemo pozvati drugom prilikom. Sada, ali ono što je ona rekla, recimo da je bilo teško da ti da ovu svoju pesmu, a da to je dobar znak. Zašto? Pa dobro, mislim, ja prva, ne znam, kad bi ja radila pjesme, ne znam ono, da li bi možda bolje mogla to ja da izvedem ili ne, uvijek je to teško. Opet je ona dala dio sebe u toj pjesmi i onda ona to predaje dalje. Ne znam koliko je to ono svim tim... Pa kakva je bila njena reakcija kad si otpevala stihove njene? Pa prvi put, iskreno, kad smo mi pjevali tu pjesmu, ni mene ni njoj, nikom u studiju se nije nešto pretjerano dopala. Stvarno? Da. Ne znam, zato što nešto mi je bila malo niska i nekako se, prosto se ništa nije dogodilo. I kad smo mi, ja sam pošla kod kuće, malo sam preslušavala, malo tamo mom se suprugu na prvo slušanje čak i svidila. Meni ono, kad smo pitali pa kako se čini, pa ja rekao meni onako, ni vamo ni tamo. Jesi. I onda je to nekako ležalo u meni, kao ajde ja govorim njoj, ajde daj da dođemo da snimamo, daj da podignemo malo pjesmu, pošto Anđelina dosta niže pjeva od mene i sam demo je bio takav. I kad smo mi podigli za jedan stepen tu pjesmu, ona je potpuno se nekako otvorila i desila se ta neka energija. E pa to, to neko modeliranje, da kažem, u toj sinergiji je zapravo isto jedan sastavni deo kreativnosti. Naravno, naravno, tako da na kraju ta pjesma je stvarno dobila ovu notu koju sada vi slušate i ja sam prezadovoljna kako ona na kraju krajeva ispala. Uspostavili ste vas za telepatiju. O čemu se radi u pesmi? Pa pjesma sama po sebi nekako, ja naravno uvijek pijam ljubavne pjesme. Sad ljubav uzvraćena, neuzvraćena, uvijek je neka ta tematika i ljubav je nekako najbitniji neki pokretač nas ljudi, tako da on uvijek je nekako opjevavamo na taj neki način, tako da ono, ljubav je tema. Jeste. E sad, kada govorimo o tvojim planovima, ok, na sve je uticala ta neka, da kažem, pandemijska situacija, neki tvoji budući planovi? Pa evo, ja sam se iskreno vratila malo klubove da radim i moram pristati da sam jako sretna zbog toga. Evo, sada imam baš prvi nastup u petak, tako ako ste tu, navratite u Remix Bar, tako da to je prvi neki moj nastup poslije jedne duge pauze. Ne mogu da zamislim, u stvari, bolje da ti ne pitam koliko ti u stvari fali ta interakcija sa publikom. Pa fali mi, mnogo mi fali, ali ja sam taj tip, ja volim scenu, ja volim nastupe. Jednostavno, ono, to je dio mene. Ja mislim da to za svakog muzičara, kažem, umetnika, i svakog pitam ko sedne ovde i kada pričamo na tu temu u smislu izražavanja, koliko je važna zapravo ta interakcija. Da, mislim da je to najbitnije, ali onda ti tu osjetiš publiku, osjetiš tu njihovu energiju i to je nešto što vas pokreće za dalje.
Tako da jedva čekam da opet zapivam iz prednjih. Moram priznati da imam veliku tremu. Trema već traje danima. Stvarno? Da. Koliko god nekako probao. Ja sve kad razgovaram s prijateljem, kad ćemo se vidjeti, rekao, aj nek meni prođe petak. A, dobro. Pa mi možemo vidjeti kako god vi hoćete. A kad trema prestaje, da kažem, kad kreneš, kad zapevaš? Kad zapivam, da. Recimo, mene trema prestaje kada krene emisija. Evo sad ja gledam da poradim te dve stvari. Pa mislim da je meni isto tako. Radiš ono što voliš. Da, kad se ja nađem tu prvih par pjesama, nekako uvijek nastojite da budu kao perfektne, da sve to bude super upeglano i slično. I nekako svi vas tih prvih 10 pjesama slušaju, mislim slušaju. Nekako sve prate. Onda se ljudi kasnije opuste i onda samim time se opuštate i vi uz njih. Da, da. Tako da je to opet neki taj međusobni neki odnos. A opustit ćemo se mi ovdje u studiju jer ćeš nam pevati u nastavku emisije. Izabrala si pesmu... Da, Nine Badrić, Ja za ljubav neću moliti. Ja generalno mnogo volim Ninu i vidim da sada ima i koncert ovdje, čemu se mnogo veselim. Tako da ona je jedan genijalan umjetnik i drago mi je što ćemo prijeti. A mi se mnogo radimo što ćemo te čuti uživo, ali za koji trenutak? Hvala ti najljepše što si bila gošća 150 minuta.